I evo, kao što vidite, možda i ne vidite, alat je spreman, motorka, trimer, onda testera za trimer, gorivo, ulje, pa polako da idemo da odradimo to. Mi treba jedne rukavice. Imam. Znam šta mi treba još. Motorka, ulja, trimer. Pa polako da počnemo. Uz Božju pomoć. Te kazaš ovo ne? Bože zdravlje. Zato lagačke, da počnemo. E ti ljudi, što nas čeka ovdje? Jel vidite ti vi što nas čeka ovdje? Čeka nas propast. Čekaj, kako ja ne znam logičko sluča ovog čoveka? On je na kanalu. A na kanalu? A sad ću da mu kažem, ja sam imao tamo. I evo, kao što vidite, plac smo tu i tamo očistili. Bar smo ga isekli, isekli sva drva, očistili od drva. Nećemo tamo dalje diza ništa da diramo. Sada ćemo da pokupi svoje drva, ove grane ćemo da sklonimo, na prikulicu oteramo i ostaje nam u ponedjeljak da srušimo kuću i izravnamo plac. A do ponedjeljka mi se vidimo.
Evo, sad idemo napolje. Da vidimo što radi peca. On tamo kopa. Ja sam bio da crtam, da vidim koliko mi trebaju štafne. Koliko mi trebaju joke labudove, a ovog nema nigde. Nestao čovjek, skroz. Ne znam kako je nestao. Samo vidim da je nestao. Iskupo jednu stranu. I drugu stranu. I sad kopa onu treću. Ova strana je trebala dublje. Ova. A ta strana je treba zato što je nivo je na ovamo je rupa. Tu treba se diže gore beton. A ovamo je dobro. A tu treba gore dići. Tako da tu ne treba se kopa ništa, ni ovdje više, gotovo. Daj samo skupi alat. Uzi one flaše tamo, alat, i daj da nosim unutra. Završavamo danas, gotovo. E pa ljudi, vreme je nepogodno, nije dobro. Nije vreme dobro za rad, ali je vreme dobro da odemo da uzmemo gvožđe. Gospoda Kinezi su nam dali gvožđe i beton. Sada idemo za gvožđe. Nabavili smo prevoz, predsjednik sela, ja i Pera, i vidjet ćemo još neko da dođe da nam pomogne. Idemo za gvožđe. Armatura. Ispleli su nam Kinezi korpe. Ispleli su nam korpe i šta beše još? I mreže nam daju. I beton. 3:1. 7 kubika. Imat ćemo betona. Tako da... polako, ali sigurno imamo, ide to lepo. Isključujem se sad, pa se uključujem posle kad krenemo. Ne treba nam još jedan. Evo ga presednik mesec zajednica, on je jedini, spreman. Evo ga peca, on došao sa dete. Pa kako ćeš sad? Kako će da idemo? Pa u redu će imamo kolima, a dete će da uživimo u kola. Pa dete će bude mirno. Kada bešal mirno. Ne, dobro, ako bešal mirno, dobro, ajde. Skloni bre ovo bre, će ti uze neki paprike. Vidi, stare. A? Ovo će izgledimo. Ona je 3 metra. Ona je 3 metra, a ovo je 6 metra. Malkice samo da pređe preko. Mrežu mogu preko ovoga da zakačimo na ovo, znaš, mreže će tu zakačiti. Da, koliko bravo. Koliko je 4 mreže? 3 mreže. Odlično. 3 komada tu kačimo bez problema. Ove će budu jebane. Ja mislim da ovu ni ne skidamo mi. Da bude više kad se pobiju, da ti ne vuče po putu. Sada i uvežemo malo. Da. A možda i pusti malo duže, znaš, preko ovoga. Preko stranice. Može malo, nemoj da izjebeš traktor tamo bez veze. Znam, će skinemo mi ovo tamo i to skinemo. Ne smem, ono malo da, ali kad skreće će udari, pa da. Ale, ovoliko je dovoljno. Gledaj ovako, znaš kako će mu ljudi, bre, ja idem ispre polako ili pa kad se vraćamo puni. Sva 4, ja sam iza i polako. Peco! Peco! Či ti pokisne to tu? Neće. Ajde vege i tamo, sedi u pola, šta jedeš? Pušti ga bre, će pali on. Znao njegov traktor. Sad čekamo ovog glavnog Kineza koji će da nas provede tamo da vidimo gdje su nam spremili to, pa da mi to natovarimo. Moram kineski da pišem s njima.
Oni meni pišu srpski, a njima kineski i sporazumemo se mi. Kaj? Šest mita. Da? Šest mita. Tamo smo mi, ajde. Kaže, 6 metara, dugačke. Sad ćemo te dugačke da spakujemo mi. Rukavice, rukavice. Oni imaju sada pauzu. Evo su korpe za nas. 4 komada puta 6 metara ispletene. Bravo, bravo. Ali su jake, brate. Ovo, joj koliko gožđe, braćo mila. Ovo da nosi most. Je, vidite vi ljudi ovo. Ovo most može da nosi, a kamo da nosi jednu kućicu montažu. Ovo je čudo. Čudo su uradili. Ajde, pecu. Jedan na sredinu mora, ej. Ajde, jedan na sredinu. Druge strane. Hvataj! Ujhal mokar! Ajde! Opo, dobro! Ha? Ej, aj kjela ovu da prebacim tam! Pa sljedeća tu! Ovako! I sljedeća pored nje! A, misliš unutra da ide još? A dobro, možda vežemo tu posle. Dobro. Ajmo sljedeći. Pazi, dete, peco. A, šef! Hoći šef da pomogne. Ajde, kele. Ajde. Diži, peco. Dobar. Ajde, ovu. Ne diraj tu, bre. Šta kažeš? Daj još malo vam. Ej, četvrta će bude problem, daj da prebacimo ovu tamo odmah, a četvrtu da stavimo tu. Ne, slušaj, ali ne ide četvrta. Kako gledaj, 4 komada, kako? A 4? Pa da. Pored ove da stavimo, misliš? Ma daj bre, dignite gore, prebacite preko. Diži, peco. Baci je tamo dole. E, tako, brat. Aj, peco. Aj. Ništa više. Ajmo, četvrta. Jao, i šef hoće da pomogne. Bravo. Kako? Neću da udarim u... A, na. Moramo nazad. Peco, ili tamo. Moramo nazad. Udarim kad skrećem, znaš? Nazad. Dobar. Sad ćemo mrežu na nju.
I mreža će manje se povija. I mrežu zakačimo na ovo. Na ovo. Bravo. I onda vežemo sa ovim. Bravo. Aj polako, pazi traktor, ma zajebi to. Pazi traktor, vidite vi kako je predsjednik lijepo farbao svoj traktor. Koje godište ovaj traktor? 78. godišta, dotero ga da bude nov. To je majstorija, ljudi. Nije to zajebancija. A gdje si ga jebo već? A, ovo šeće. Nekada slone i... Kako treba? Sve ovo ti? Tri komada sam. Okej, okej. Alkalo! Vik! Alkalo! Ajde, kjele. Daj mu rukavek me razliku, pomogu. Isto da viri malo sam. Dobar je? A sve da se kaj, da? Kako? Viri malo, nemoj da viri previše, kači mi ovo. Ajde, vuči nazad onda. Vuči nazad. Aj. Dobar. Na jedan ovaj vata sad. Ajde, peco. Dukal mokar. Činam mokar. Pa šta mu tolika kosa bre, kad muškarac salmo pele? On ima kurac, ima onda spavanski kurac, obezda. Jo, Luci, jebem tu. A? Da. Aj. Idi ti na kraj, kele. Idi na kraj, slobodno. I Vuci je prema tebi. Bra, još, još. Još. Ajde. Ajde još. A nije okej, okay, ćete bode ovo leđa valjda, neće. Ajde još jedna. Ha? Eto, dobili smo vožje. Ponedjeljak, Bože zdravlje, dobivamo beton. I da uradimo ploču. Sumar sumaru, ovdje bi nam otišlo 1200-1500 evra. I onda vi gledajte. Ovdje 1000, ovdje 1500, 2500 evra smo već uštedili. Zapravo ih nemamo ih još, ali smo eto uštedili. 2500 evra samo na ovo. Čujem drugu. Ova strana nam strči malo napolje. A pa da, vi ne vidite traktor. Strči nam jedna strana malo napolje. A moramo da ga obezbedimo sa zadnje strane, sa sva četiri, da ne bi napravili problem. Ali dobro, hvala im svakim čast. Izašli su susret. A mi polako nastavljamo kad stignemo. Nemoj da skreće. Će skiramo tu pa će da nosimo. Lako je, nije teško. Ma ajde šta kurac. Nije nama teško sada kad smo mi doneli to dovde, brate. Eti šta ispleli ljudi korpe za mostovi. Ma idi u kurac, kakva gožđa nam dali ljudi most da pravimo, a ne da pravimo... Pa ovo šta je ovo, 16-ica bre? 20-ica, lele! Ja mislim 18. Dobro, ajde 18. A ovo ti je desetka, bre. Staj. Dobri sve rebrasta, bre, idu, kurac. Minimum.
4 sprata da mu dižemo. Pa ko elektranu? E, to, to. Da nadmaši elektranu. Samo polako. Šta si iskopao, jebem ga, je? Šta si iskopao, ovoliki temelj? Pa gledajte šta je armatura ovdje, ovo treba da nosi, bre. Pa 20 cm, šta će dublje? E, pa to je pocepana cev. Od čega? Od vode. A što ste zatvorili? Zatvorili smo, ali džabe, sad stoji voda. Kako, pretisno? Pa da, pretisno. Pa to je već imao on problema, ali sad mu jebo kevu skip. Koliko ima? 7 puta 7? 6 puta 6 je taj temelj. Dobro. A 7 puta 7 će da do ovde. Tu će da uradimo beton onaj okolo kuće. Sada idi napred, digni da izađe iz one kurce. Dvoje s jedne strane, dvoje s druge, slušaj. Dvoje s jedne, dvoje s druge. Aj polako. Diži peco. Samo diži. E, to. Ili pravo, tako. Može, može. E sad negdje na stranu. Ovdje na stranu. Znači, polako mi je polako. Tu ćemo ga stavimo, a? Aj malo još na stranu. Ajde. Beži, Pero, beži vam. Tako, dobro, taj slobodno. E, tako, brate. Poloče, poloče. Ne znam mogu praviti, praviti. Ej, ajmo. Ajmo, momci. Radna akcija, presednik sela nam pomaže. Vidite vi ovo, a? Kurac. Nemar narod, nego presednik. I onda kaže, će smenimo presednika. Gdje da vidim koji će ga dira. Presednik. Pa šta rekli juče? 100 glasova i smenimo presednika. Šta je 100 glasova? Koji da smeni presednika? Ovo je kraće. Ove su duže, ova kraća, da gajem, dobro je. Poklon u su zube ne gleda. A šta će nam, brate? A to odmah tu, ej. Ha? Odmah tu. Beži, Pero, beži, Pero. Ne, ne. Aj, polako. Aj, tako. Aj. Mokar, gledajte, ej! Da, ti kurate mu, ne ti kurate. Vidi, pobeže. Poslije će te udarim. Aj, njega tam kod ovoga. A šta trčiš za detetu? Sedi na traktor. Da ja ću me uzem. O, pono, dete. O, kad uzem neku motku. Diži preko. Ti more kad ovaj... Stari, idem ga uđe. Neće ne ono drugo. Ajde, da nastavimo na to što. Ajde. 1, 2, 3. Op! Dobre, najte. Gvožđe je tu. Samo daske. Daske i beton. Daske će dođu. Predsjedniče sela, da vam se zahvalimo. Pomogu? Nema na čemu. Da joj pravim samo ruke. Evo ima Pera česmu, hvala Bogu.
E pa ljudi, to je to. Završili smo nabavku gvožđa i mreže, to jest kompletno gvožđe. Korpe su tu, kao što vidite, 4 komada puta 6 metra u temelj i mreža koja ide preko. To je to, javljamo se posle sa drugim stvarima, zdravo. Sad ćemo ove peca daske da tovarimo. Vega majstor peca iz Kostolac, on je veliki zidar, pravi zgrade. Sve zida sad šaluje. Šaluje, znači ne padne ni gram beton. E tako, peco? Tako. A normalno da je tako. Ali, klao kokošku. Tako. Sad ćemo daske, ljudi, da natovarimo. A? Zašto bre grede bre? Bacaj gore, skoni tu cev. Stavi tu, dobro. Ma bore gor. A? Ne, to mora sve da se ruši, sve da se ruši. Ajde. Stavi dobro. Stavi. Sve ti noge, ne. Gore, da bude da... Idemo daske da šalujemo. Aj. Imam ja ovdje dosta grede, bre. To možda upotrebim kod njega. Ako imam novo, šta će da koristim? A šta bre, diži gore, bre. Diži gore. Ima dole daske. Ma ima daske ovdje. Ne može, tako sam kako se mnogo sam skidio. Ova široka, ne treba nam ta. Skloni. Ha? Pa će nam smeta samo, kriva, vi kakaj je? Ne, bre, stavi je tamo sa strane. Još dublje ideš tam, a ovdje ideš pliče, da ima pad na tam. I evo ljudi, kao što vidite, šalovali smo. Evo ga dragi, i on pomaže. Pomažeš, brale. Odradili smo, spojili smo daske. Sada zasečemo parčiće, tišao peca da donese još delove za tamo, za onaj deo,
ovamo smo spakovali i posle samo da povežemo sve, da učvrstimo u zemlju i možemo korpe da stavimo. Zapravo ćemo prvo korpe ćemo prvo i posle mrežu preko i gotovo. Tako da sada čekamo Peca da donese parčiće da ne bi sve kod cijele daske, da mi to spojimo i kad spojimo mi smo na konju. Ovamo kopamo kanal za odvod. Kanal za odvod će da ide tamo, ulazi u kupatilo, grejanje mu je bilo ovde. Znači to će da se odkopa isto, da se uvuče grejanje unutra u kupatilo. I grejanje i voda ulazi u kupatilo, pa ćemo da razvlačimo posle za tamo za kuhinju. I to je to. Javljamo se kasnije. Znači ćemo ja i ti to da mu jebemo kevu. Da li je rupa tačno ili su vinkove tačno? Šta misliš ti? Ja mislim da su vinkla vagresne. A, misliš da stavimo prvo dugačku tamo? Pa ćete ćeo ti ideš na opogu će ti pade. Če da je zašrafimo, jel? Odmah je šrafimo. Tu čelo na kratko. Vuči još na tebe. Dobar. Čekaj, dođem ja da drži. I još jednu prozavu ovdje i kraj. Čekaj se. Dobro, to ćeš posle da ponovimo kad počnemo da čvrstimo. Daj to se stavimo ovaj dne. Čekaj da isečem još jedno parče. Ove što trpio ove dve, da puštimo tako. Pa neće da smetaju one peru. Pa neće, mi ovako onako će... Ajde. Daj tu bre, ne moj tam da guraš, će padne prema. Neće, gledaj koliko imaš. Dobro, ajde. Vidi da je dragi to više kako. Pa isprsti tako. Ajde opet 5 metra. Aha. Ej, ta neka izađe sad u polje. Ta neka ide. Da ne sečemo. Tu sravnjaj to. A da, to ćemo da isečemo. Tu moramo da isečemo. Evo flomaster kod mene. Dobro, ajde smetano može. Da ja ću tu, a ti...
Ha? Dobro. Dobre. Sada presečemo ovo cijelo. Sve cijelo. A, ne, ne, ne. Ne sečeš ništa, samo ovo šatiš ovdje. Samo ovo ovako ravno šatiš. Pa dobro. Pa dobro, dobro. Ej! Ideš u grad? U Kostolac? Vidi tamo, uzi... Uzi 4 pljeskavice. Ej. Marko! Čekaj, čekaj. Aj krati ovo. Ne, aha, ovo. Tu ravno. I neće toki napun, 10 cm, ne ide tu 50 cm. Ide, ali i to je teško. Kad ima dole, kad ima dole, di, onda ne bije u stranu. Ja sam plašim da pumpa nekad, udari pumpa. Pa nećemo pumpu u zidove da bijemo. Bijemo u sredinu. Ovo komandujemo polako da gura jajt. Čizme, letva i napred. Imaš izme. Ko? Ti. Zašto? U beton treba se uđe. Gdje vas uđe? U beton kad se sipa da se ravnja.